Mai bună soară, Ricola. Da. O iubesc prima. Poți să... Aha. Poți să le... Domnule. Mi se-mi zăcoasul, mai bună soară. Domnule, poți să mă mi-s fără. Da. Koliko kosa mora bude suva? Pa ne mogu meni ovako. To je to. Ne znam. To je polu suva. Čiko, ki je majstor, jel? Majstor je, bre, da se braniš, da ga nosiš sa sobom, da se... Šta te bole ovo? Vidi ga kakav je. Ko puška neka. Pa, da. Ali je mnogo dobar, napravim baš brzo lokne. Pa, to sam te kažem, radi, dejstvo je brzo. Da. Možda će biti malo glasno. Rocker. Da. Da. A ti si ovako teška puno, pa tako da nije mu problem. Imam sada 47. I debela, sad sam teo ti kažem bucko. Ulajila sam se malo. Pa s obzirom šta si jela zadnjih 20 dana, čudi me. Jela sam, nisam jela čokolade puno, malo jako. Jela sam zdravo. Od zdravog si se ugojila? Od zdravog si se ugojila, vrati se na nezdravo. Malo sam trenirala. O, idemo jako, bravo. Svaka čast, majstore. Samo ti radi to. Možda te nekad ne čujem kad mi nešto kažeš. Jer je jako glasno. Šta? Samo ti daj, soniraj se, ajde. Evo. Ajde. Kora sa kosi. Sjajno. Ali ovo je stvarno sjajno. Bravo! Opa, pobjeda. Skinuli smo zvezdanu 8 pobjeda. Ako? Evo, oprošteno. Uvijek. Jeste, dajte ga, jeste. Žene ga vole najviše. Pa ne vole me baš toliko, ajde, hvala. A rekao za dajso. Odo ja ovako. Šta? Trenutno snima spot. Ne čujem ništa. Razvodna. Jo, ajde. Ajde, molim vas, ovi moji moderatori, ako je neko tu da blokira maš. Koga? Maš? Nije to moja maš. Smaračica neka. A onda blokiraj tako nije. Si, brate, mili, čekaj da blokiraj. Krenu da... Idemo puta tri ljudi. Hvala se še. Pokazat ću vam posle ovoga kako stavi lokne. O. Da do.
Trenutno se nalazimo u kupatilu mlade dame Đurđine koja upravo pokazuje svoje veštine sa Dysonom. Posle bicikla, najbolja stvar koja je ikada izmišljena. Sad skinete ovaj nastavak, stavite drugi. Uliče. Češan. Stara mama, idemo ljudi. A, ide gas. Sada vam, da, ovo je kao pegla za kosu. Mislim, na ravno slušite. Tapkamo, tapkamo, hvala puno svima. Suši i da pravi ne lokte, nego i sarme. I sarme ima da taj pravi, verujem, da te pare. Dyson. Ne Dyson, Dyson. Dobre, ajde sve. Kaže muha, kaže muha. Ja sad ide ovaj najbolji deo. E sad, držite se ljudi, vežite se. Da, samo što se više sa Y. Isu. Šta radi ovo? Pa sad. Zvezdane, ti si u oblacima i dalje. Ja živim u oblacima, mala. Tebe ne dopire moj glas, ljubav još nikom nisi dala. Kaka štetna. Kad ćeš neki, kad će snimiš? Idite vi sad ovu magiju. Ajde ti snimimo, ajde da snimimo pesmu na brzak. Kako se zabezekneš kad vidiš komentar? Da. Znaš mu kao. Gledajte sada ovo. Gledajte sada ovu magiju. Ajde. Gledajte sad ovo. Znači, prislonite i on sam vrti. Ovo sam mi pozit.
mora si malo da se pomoli. Da će se vide vidi za ovo. Ale? I onda prebacite na hladno. Par sekundi. I onda ugasite. I gledajte sada foto. Evo. Bravo, najsore, brate naš. Svaka ti čast. Najzdravije za Kosovo. Zdravije i od Milana i od Tegu i od svega. Mislim, nešto bi. Kakav kralj ovaj Dyson, majke? Danja, just the perfect. Ja se izvinjam. Neću sad ovo. Ali vi mora vidite, on sam vrti Kosovo. On sam je uvrti oko... A ne može, no. A ne može da zato ti iščupa kosu? Ne. Sjajno. I onda prebacite na hladno. Ne, ne, površno sam hladno. Ugasite. Bude top. A mora znači taj dodatak. Ali vidjet ćete posle, to ne budu lokne, nego budu kao, kao da sam trenirana posle bude kad se rastresi. To se zove, to je figaro. Ne, ne, ovo ti nije ni kao figaro, nego ti napravi kao da si, mislim, može da bude kao figaro, da ti ostanu lokne, a može i samo da... Ali ti onda ne trebaš da ideš kod frizera, pa kupiš Dyson i to je to, šta? Pa da. A gledaj ti ljudi, on sam uvrće kosu. Ne šteti kosi. Mislim, barem moje kosi do sada nije. Ono, baš mi bude mekana posle. Šiške, tu nema sad šiške, a? Ne, to ide na kraju. U Srbiji je, rekla sam, već 92.000 i nešto, a može da se nađe u Italiji, koliko sam čula, za 600 evra. Da, mora se to. Vidio. Lakše ti da ti popreš na prste nego da spustiš zaista ono na dole. Da. Čudno smo mi želi. Da, znam, nego mene Maša, pogodilo me ono s Mašom mnogo. Vidiš da sam se sitna tome sam se razvalio. Popusti se, to je normalno. To je sve okej, sada smo u savremenom dobu. Već jači. Ja
tako. Da, da. Da, da. Tutorial. Odlično prste. Da. Moram. Manuel. Jel. Jo. Gledam ti serije? Jel gledaš inače serije? Da, samo Sanje nisam vreme nešto gledam. Koja? Sanja? Ja nisam dugo nešto gledala serije, ali posljednju seriju koju sam gledala je Vinx Saga. Vinx? Saga, da. Znači, to su kao neka škola magije. Ja volim sci-fi. Sci-fi, misliš? Da, da spasuje svijet, kao ono... Pa ja sam Marvel... Čekaj, pa ja umirem za tim, ja sam Marvelov junak, jebato, čovječe. Šta je s tobom? DC Comics, Marvel i ostalo. Inače sam Iron, onaj, Iron Man. Zbog sad... E, neka se. Da znaš. Ti si moj čovjek. Tapkamo, tapkamo. Da, si se setila. Da, zaboravila sam. Hvala puno. Da si promijenio Zvezdane. To je to, treba se da vidimo. Jelić, Ana, pozdrav Jelićka. Zašto ne? Likica u noći. Već pola deset, čovječ. I kasniš, a? No, jo, nemamo određeno vreme, ali Maša je u gradu i za mnom čeka me. Mašu, nisam ja kriv, ona je. Šta ću? Volim kad sam sređena, lepa, doterana, uvek. Ja, žene, uvek budite. Nemoj. Uvek budite sređeni. Uvek budite najlepše u inat svima i sebi. Tražili su opet, igramo. Ajde, dere me 3-0, ajde da mu skinemo ove pobjede. Thank you.
sve da tačno bude, samo da ne misle da e, sad ovo je zeznuto, ali probat ću ovako. Sve ću tačno da kažem. Da ne misle da se desam zezao. Reci ovim dvojim ljudima da prestanu da me smaraju ovdje s kojim taj. Koji, šta? To nisu moji, ti su banovani. Slobodno ih banuješ odmah. Čim nisu ovdje, banovani su. Moji ljudi ne smaraju, verujem. To su svi ovaj... Ono pa... Upa, ja ne znam ko je ovo. Šta radiš? To si brojala do 10? Pričala sam sa Mašom. Rekla mi je za pola sata, moram da sam kod nje. To je realno isplatio i... Isplatio me što... Ja mislim da ću stići. Oći. A. Šimp je, baš znam Šimp koliko ima. Ujev. Je li ljuta Maša? Nije, kaže požuri. Ti si izvadi na meni, ja stvarno sam te da igramo. Onda ću stvarno da odkopat sve igru. Nema veze. Žrtvovat ću se. Hello, level smo prešli na 33. Ne ide život, ali ide gas. Ide gas, ide glas. Da. Ovo, to je jutro. Jel to sa nekog operacijenog stola, ti se sad probudio ili... Jel sve okej? Dobra, hvala Bogu. To je to, a? Još moj, ja kažem opet ono... Ne to, nego kažem za kosu. Još ima. Da. Ništa, ajde, puštam te, idi tamo da stigneš. Ajde, iću malo sama, da, mislim, možda ću da odigram sve. Naravno, pozdravi Mašu, nemoj da odskopava ni da zakopava ništa. Jedino ratne sekire. Naravno, hvala. Ай, карат не секе. Па нема га више. Некрат не игре, опет се стану.